Hvala ti puno što si bio učesnik naše nagradne igre Provedi dan sa artistom. Za početak molim te predstavi nam se i kaži nam čime se baviš. Bavim se programiranjem, prihrajao sam matematičnog fakulteta, malo sam paralelno se bavio studiranjem i programiranjem. Imam tako neku matematičku pozadinu, ali od uvek sam odavde crtam i dosta sam crtao. To je malo više to u suštini. Bavio sam se dosta pravljenjem nekih video igara i društvenih igara. Hvala i vama i sve vas.